Trava je bila toliko zelena da ubada i nebo je bilo tako blizu da uspava sladak san na pustom polju. I onda sam videla znak sa desne strane, na njemu je pisalo Banjska. I tu me je stigla i baba i majka i sestra i zemlja i groblje i bar voda i tu me je stiglo i neće da pusti. I nikad neće da pusti jer sam se setila, usred noći bi se setila i nikad neću da zaboravim Banjsku zato što neko beše Strahinje Ćubane, beše Bane u malenoj Banjskoj. Meni je najozbiljnije shvatam to što pišem pesme, zato što se po toj hijerarhiji stvaralaštva lirika smatra za najznačajniji domet, a za dramaturgiju, za pisanje drama sam se školovala i to tako mi je krenula karijera. Poeziju mnogo duže pišem nego dramu, jednostavno mnogo sam tu strožija i stalno radim, jako puno toga bacam i retko šta prođe, na kraju se nađe u zbirkama, a drame su mi uglavnom naručuju, onda imam neki vremenski period kada radim. I važno mi je to što sam pesnik, jer nema veće počasti od toga, jer je pesnik neko ko je zapravo medijum čitavog jednog vremena, medijum može biti jednog naroda, može biti prosto čovečanstva. Kroz pesnički glas se često umeo to pesnik da artikuliše ovako, mimo pesme izražava misao, osjećanje i htenje čovečanstva. Porodice. Gledam sa prozora livadu, fazana i fazanku. On je šaren, ona siva, deca idu za njima. Na velikom drvetu je svraka, ona gleda koja će ptiče da zaostane. To koje ne krene sa svima, to koje stane da pogleda nešto, nešto što svetli, nešto ukusno, to će svraka da pojede. Gledam sa prozora zgradu, ima prozore i terase, to su ljudi i žene i njihova deca. Oni su se spojili pa su napravili porodice. Njih čeka zavist, njih čeka mržnja, njih čeka bolest, njih čeka starost, njih čeka nezahvalnost, njih čeka nešto što svetli, nešto što se jede, njih čeka svraka i svrakino dete. One koje to ne čeka, čeka još nešto gore, svrakino unuče. Gledam crkvu, ljudi uglavnom odu preko puta u veliku prodavnicu, onda žene stave maramu i uđu u crkvu i tamo im je lepo. Misle da im neće doći svraka i svrakino dete i svrakino unuče ako su ušli u crkvu što lepo miriše. A svraka je već ušla unutra, klima glavom i smeje se. Reko moja rečice, reko moja rečice, primi mene majčice. Reko moja rečice, od sumraka rumena, a od jutra blistava, a u podne opasna. Reko moja rečice, primi mene majčice, da ti mene odvedeš do velikih mostova, do velikih gradova i do srećnih naroda, do velikih mostova i do strašnih brodova gde se vidi zastava, neka sva u cveću. Mali, sine moj koga nisam rodila ja, ne ljuti se što ti kažem sine nisi, poslušaj me, idi iz tog kraja, idi iz grada, idi iz zemlje, loše je to mesto, tamo dede u odelima s rupama šetaju unuke, tamo žive očevi, deca i unuci u istim kovčezima.
u velikim zgradama. Tamo stalno čekaju da im počne život, verujem i znam. I ja stalno čekam da mi počne život. Idi i radi sve što nismo mogli, tvoj otac i ja. Završi škole na vreme, nemoj se ženiti rano, putuj, mi nismo mogli. Bio je rat. Putuj po divnim, pevajućim gradovima. Vodi ljubav sa devojkom crne puti. Vodi ljubav s devojkom kosih očiju. Ne preteruj sa pićem i hranom i drogom. Ne pravi decu rano. Radi sve onako kako mi nismo. Radi sve ono što mi ne možemo. Radi sve ono što nikad neće moći moj sin koga sam rodila ja. Nosi kartu u rancu. Ne troši pare na budale. Vodi računa kod koga ćeš da prespavaš. Vodi računa ko će kod tebe da prespava. Misli o sebi dobro. Nemoj da budeš umetnik. Uživaj. Popni se na najvišu planinu, stavi noge u okean, upecaj veliku ribu pa je vrati, neka živi. Nemoj da imaš pse i mačke, bit će ti žao kad odu. Nemoj da mrziš one kojima treba da budeš zahvalan. Nemoj da budeš zahvalan nikom. Uradi sve sam, budi naučnik, budi koristan i idi, idi, idi tamo gde je svet mlad. Vesela. Kada mi dođe radost, neka mi padne na usta. I na oko i na ruke, neka mi dođe brzo. Kada mi dođe smrt, neka mi dođe dok ležim, neka mi dođe na usta, neka mi padne na oko, neka mi dođe brzo. Na moju ludu glavu, na moje bistro oko, sijaj. Slobodan. Moj brat i ja zavlačili smo se u cevi i dizali dinamitom kokošince. Niko nije znao, da su znali, bili bi nas. Moj brat i ja kupali smo se u hladnoj reci kad niko nije smeo i pušili smo muške, niko nije znao da su znali, bili bi nas. Moj brat je bio manji od mene, gledam na slici dok stojimo u hladnoj vodi kad je bilo vreme za kupanje. Sada je veći glavo i kaže, moram da počnem da slikam, radim po čitav dan, u redu mi je ta devojka, ništa posebno, ali ne dira me. Poklonila mi je telefon i to je baš lepo, a mama mi je rekla da hoće da mi se uvuče pod kožu. Mnogo mogu da popijem, ali mnogo mogu sklekova da uradim. Uveče je dobro, sjedu jabuke i istaraju svo piće. Ja kažem, ja sam našla to što sam tražila i to je, brate, mnogo teško. Ja čitam poeziju dosta dugo i kada sam počela da čitam, dosta sam to loše radila. To je bilo, papa ima verovatno skoro 20 godina. I ja sam išla po tim nekim evropskim festivalima, to kod nas još nije krenulo. Krenulo je regionu, ali u Beogradu ne. I umeđu vremenu sam ja naučila da čitam. Čitam normalno kao što ja čitam, ovako kakva sam, ništa ne izigravam. Što se tiče toga koje pesme čitam, uglavnom označim pre čitanja šta ću, a onda vidim kakva je publika i onda se odlučim do kraja kojim redom i kako. Znači, kojih su godina i zbog čega su došli, kakvi su. Ja to odmah vidim, to je dovoljno. Vegetarijanci. Gde si mi sad, druže, kad slušam muziku? Jesi mrtav? Što si mi mrtav, bre, kad mi trebaš sad kad slušam muziku? Što si mi mrtav kad mi trebaš sad? Toliki su ostali, mogli su ti pljunu pod prozor. Jebi ga, druže, gde si, zavrti mi kad slušam muziku? Tolke reči značajne, a nema ko da me zavrti. Jebo ti pas mater, to su oni pisali samo za nas, samo smo mi to razumeli. Za nas su pisali životami, serem im se uši, eno ih žive 100 godina, žive zdravo, ne jedu meso, trče po trakama, mažu kreme, a tebe nema, budalo. Stopirka. Kada se zagledam daleko, vidim mene i tebe kao mirne starce. Ti gledaš šta si zasadio, radiš isto kao tvoj otac, što ti je smešno i radujete. Ja sedim na pragu i gledam sunce iza borova. Niko nas ne posećuje, nemamo ni radio, samo mačora koji u stvari uopšte nije naš. On dolazi kad mu se hoće, mi pričamo kad nam se hoće, pevamo ponekad. Pljesnemo rukama iznad glave kad nam se hoće. Noću, zatvorim oči istog trena oboje i dovoljno je da se ti mrdneš i ja sam budna. Ja želim da odem prva, ali znam da ćeš ti brzo posle mene jednom srećan zaspati. Jedino to tvoje što tvrdiš da nema ništa posle. A bilo bi baš lepo da živimo opet i opet i da se srećemo. Zamisli, ti voziš kola, ja stopiram, uđem, pogledamo se i to je to. Stopijerka, što bi rekla moja baba. Lepota. Cvet. Ima li šta lepše? Leptir. Ima li šta lepše? Ptica. Mala ptica. Ima li šta lepše? Dete. Malo dete. Ima li šta lepše? Ima. Mali oblak što ga dete gleda i čovjek što prilazi zaklanja oblak i dete plače, a tamo blizu kelnerica sa modricama služi piće, a ja hrskam kožicu prase. Ima li šta lepše od praseta? Mornari vojnici. Ne stidim se više, šta je bilo, bilo je.
bilo bi dobro da je bilo više, setim se tebe što si mrtav i tebe i tebe. Ne stidim se više, bilo bi dobro ste živi, ne žalim, imam sada kuću blizu reke, sadim oko kuće, bilo bi dobro da ponesete neke letvice, nešto da radite tu oko kuće, bilo bi dobro da odemo negde čamcem, mada ja više nisam onako zgodna, ne bi bili ni vi, da niste, na primjer, mrtvi. Bilo bi dobro da imate dobre žene i neku decu, pa da im napravimo da jedu i onda da pijemo i da se deremo na tu decu, tako treba. Da ste, na primjer, živi. Setili bi se kako smo bili mladi i kako smo se sviđali i otišli bi na pumpu po još pića i usput bi bacili đubre, a psi bi ujurili da ujedu za točkove. Možda bi se goli okupali u reci, možda bi ulovili prase i potukli se sa nekim, tako treba. Znam da bi mislili na mene možda i više nego što ja mislim na vas, zato što bi bili bolji ljudi nego što sam ja, da ste, na primjer, živi. Ja se zovem Milena Marković, rođena sam u Zemunu jednog jutra u aprilu. Moja majka je stigla da darala doručak sestri i bratu. Ispala sam uredno glavom i bila sam dobra beba. Soba je bila mala i pregrađena ormarom na muški i ženski deo. Sećam se kreveca sa mrežom i njih velikih kako idu tamo vamo dok me neko ne uhvati i presvuče. Onda sam suva i otac mi se smeje i kad smo išli na selo pravio tobogan kolima tako što se zaletao na nizbrdicu i skoro da nisam više tako nešto lepo doživela, osim ono kratko kad se napijem pre nego što sve počne se vrti. Išla sam sa bratom na duge šetnje pored reke, preko mosta pa u grad, jednom sam stavila kanu na kosu i pala je kiša i crvena voda je krenula da curi niz moj vrat i taj me stari momak poljubio na stanici i smeo sam, mirisuje na duvani dop i bila je stara peć u vajatu gde sam ja sedela satima i čeze su bile, a onda bih legla na travu i gledala bagrenje i nebo, topole i nebo, šljivik je bio i kukuruz i jako hladna reka i srebrne pastrnke i rodila sam dete rano i dojela sam dete 2 godine i on nije nikako počinjao da priča i stalno je trčao i trčao i živjela sam sama u stanu koji je gledao na krovove i kuvala sam i smejala se i trčala i padala i preživjela sam. Ja se zovem Milena Marković i odrasla sam na Novom Beogradu, onda sam otišla na Đeram pijacu pa sam se opet vratila na Novi Beograd, vrlo verovatno ću tu ostati do samog kraja. Ne znam da vozim bicikli, ne znam da vozim kola, jako teško računam i znam vrlo malo stvari i znam da ću do kraja još manje da naučim.